Aktivno klizište u neposrednoj blizini Jasenačkog potoka je dugogodišnji problem ovog sela. Klizište je u velikoj meri oštetilo put koji spaja delove sela, pa se ovih dana prionulo na posao kako bi se izbegla još veća šteta. Trenutno radimo stabilizaciju terena, radimo košuljicu dole koja će biti osnova, zatim će se raditi škarpe sa strane gde ćemo nalivati beton. To će biti gotovo u narednih 6-7 dana i samim tim rešen problem u Jasenu. Sanacija je na nekih 20 metara koji mogu da predstavljaju problem, koji mogu da ugroze bezbednost kako naših građana, tako i saobraćajnice. Čitav projekat sanacije realizuje Sekretarijat za privredu, a svakodnevno na terenu u Jasenku su ekipe javnog vodoprivrednog preduzeća Beograd vode. Mesna zajednica Jasenak zahvaljuje se javnom preduzeću Beograd vode na izvođenju radova ovde u livadama. U toku je sanacija kanala i odvodnjenog puta koji je jako bitan za meštane, kao i sam put. Da se prolazi ovim putem često? Prolazi se, ima tu kuća naših meštana. Prometanje puta. Kada je reč o vodotokovima, posebno bujičnim kakav je ovaj, prevencija je od velike važnosti. Opština Obrenovac je odgovorna i obilazi sve vodotokove. Nama je cilj da svaki vodotok bude čist, da imamo prohodnost. Samo odavde mašina koja trenutno radi ide u Staru Tamnavu, gde imamo zapušenje, gde sam samo pre neki dan naveo da smo odvezli preko 20 i nešto kamiona otpada koji su zagušeni. Idemo opet, imamo isti problem, nastavljamo u realizaciji projekta, nastavljamo čišćenje. Čim se steknu uslovi, čim dobijemo mogućnost, radit ćemo i on nastavak čišćenja Stare Tamnave. Najavljujem samo da nećemo izlaziti iz nijedne mesne zajednice, ćemo gledati svaki problem da rešimo, da naši vodotokovi budu prohodni i čisti. 20 metara od lokacije na kojoj se trenutno radi je mesto gde je već primenjeno ovakvo rešenje, što je u značajnoj meri ublažilo efekte aktivnog klizišta.